Gospodin Tošiću, kako je lepo u dva dana razgovarati sa vama, s obzirom na to da smo juče uživali u igri prvog tima, danas takođe podmladak 3:0 i sve čestitke ovaj vikend i u znaku fudbala i Radničkog. Tako je, ja se nadam da će svaki sledeći vikend biti u tom znaku fudbala, ali vidjet ćemo. Sve u svemu čestitao bih i protivniku i svojim igračima. Odigrali smo jednu borbenu utakmicu, možda nije bila toliko lepa za oko kao juče utakmica prvog tima, ali je bilo izuzetno borbeno. I, ovde je ulog bio veliki. I ulog je bio preveliki, s tim da me ovaj rezultat baš me raduje. Čvrsta odbrana naša na sredini terena su, boga mi, oni držali možda čak i više loptu, ali ja sam rekao u prenosu, oni nisu imali Stefana Todorovića, mi smo imali, možda je to bila prevaga. Jeste, s tim što smo imali, možda i nismo imali 100% Stefana Todorovića, on je nažalost pre dva dana imao udes skuterom, tako da je on povređen igrao pod bolovima, ali je dao dva gola, tako da nemamo nikakve zamerke na njegovu igru, niti na njegovo zalaganje koje je bilo, znači, više nego što bi pružio možda neko ko je zdrav. Kraljevo, sreda. Kraljevo, sreda, bitna utakmica, sad nam je svaka odlučujuća, evo prvu u tom nizu smo dobili, nadam se da ćemo dobiti i Kraljevo. Jesu oni izgubili sve šanse za opstanak, ali ipak domaći teren je domaći teren. Vidjet ćemo kako ćemo odigrati tamo. Ja se nadam da bude jednako borbeno kao danas i mislim da onda nećemo imati problema. O tome ćemo utorak. Sve čestitke, da uživamo u ovome danas. Hvala.